9 mjeseci Serbijana nije bilo na kanalu. Dobar dan, dobri ljudi. Posle dugo, dugo vremena opet Serbijan izbacuje klip. Ne mogu da verujem ni ja sam da snimam video klip, ali eto ga ljudi moji, dosta ste tražili onako na Instagramu, na Faceu i na ovim socijalnim mrežama i na kanalu. Serbijan je snimi novi klip, Serbijan je konačno odustao od svog kanala. Nisam ljudi moji odustao, nego jednostavno ne znam ni ja šta se desilo, nije prosto bilo klipova, nisam snimao i to je to. Što se tiče današnjeg klipa, danas nećemo igrati igrice. Znači, sljedeću ovako malo ispred kompa sa vama, da popričamo o čemu se radi i šta se to dešava. Kao što vidite, iza mene nije naranđasto. Krećili smo malo, šalim se, nisam krećio, totalno je druga soba. Znači, više nisam u onoj sobi gdje sam bio pre. Totalno je drugi kompjuter, totalno drugi sto, sve je totalno drugo. I malo mi je čudno ovdje da snimam, brate, pošto sam bio navikao bukvalo ono 5-6 godina koliko sam aktivno snimao. Sve sam snimao u jednoj istoj sobi. I bilo mi je ovako malo usko, nazad mi je udarala stolica u krevet. Nisam imao prostora ovoliko, nisam imao ni mikrofon. Tačno, imao sam mikrofon, ali nisam imao ovakvu mašinu od kompjutera. I malo mi je čudno, ono, znaš, kad sedim u ovoj sobi, ali polako moram da se navikavam. Kao što vidite, znači prvo, eto, promenili smo sobu. Promenio sam način života, promenio sam kilažu. Kao što vidite, Serbac malo ubucio, sad sam trenutno na treningu, onako vežbam. Nadam se da ću do maja, ajde, do rođendana negde, je plan da se Serba malo steše. Ne sad ono da bi izgledao napucano i to, nego čisto zbog sebe. Pre sam igrao onako mnogo više fudbal, na primjer napolju i tako dalje, sad to uopšte ne radim. Jer sam se malo natovio i plašim se da se onako ne povredim. Želim da snimam na Serbian Games Build kanalu, imam nekih ideja brdo. I onako, baš mi žao bude, brate, kad ono 9 mjeseci bukvalno ne izbacim videoklip. Znači, osjećam se onako baš loše. Pratim ovaj YouTube današnji, ovo Balkan, ne pratim baš puno, ali pratim. Neki youtuberi mi se sviđaju, onako neki ne. Totalno je drugi sistem snimanja u odnosu na pre, kad smo bili ono, ovi youtuberi stari. Znači, totalno je drugačiji sistem. Što se tiče gaminga, dosta ljudi piše, Serbo snima i Minecraft. Mogu je da snimam, ali ne znam kako će to ispasti. Ne znam da li će biti videoklip kao pre. Znači, svi očekuju od mene ono kao da budem isti kao pre. Jednostavno, prošlo je mnogo vremena. I totalno sam se promenio. Znači, ne kažem sad mnogo i to, isti sam čovjek, ali sam se promenio, na primjer, interesovanja i tako dalje. Znači, možda me te igrice više ne privlače. Možda bi snimao neke vlogove. Tačnije, privlače mi igrice. Evo i dan danas igram Clash Royale, igram i FIFA i tako dalje. Ali vam kažem, ne bi snimao samo igrice. Znači, snimao bi neke ono, challenge, na primjer, vlogove, neke zezancije fudbalske, neke trikove i tako dalje. Znači, sve i svašta bi snimao i želeo bi onako da me vi podržite u tome. Također, eto, to je to što se tiče YouTube-a. Snimao sam videoklipove, znači non stop, ali ne videoklipove ovoga tipa. Vi znate o čemu se radi. Tako da, ljudi moji, još neke novosti. Ajde, to možemo staviti kao naslov klipa, bit će dobar clickbait. Postao sam ćale, ili ti otac. Dete mi ima 3 mjeseca i 10 dana, ako se ne varam. Dobio sam devojčicu koja se zove Dunja. Tako da, Serbo je postao i ćale. U međuvremenu, eto. Tako da, sad je neki totalno drugi život, totalno drugi način života. Ali, bukvalno, želim da budem na YouTube-u i želim ovo da radim. Point ovog klipa je, nemam pojma ni što sam upalio kameru, niti šta sam htio reći. Ali, uglavnom, očekujte videoklipove na leto. Znači, imam fantastične ideje, imam dosta toga da vam pokažem, da snimim. Želim i da radim i na Balkanu. Znači, ne da radim, nego da pravim videoklipove i za ovo tržište. Jer, mislim, glupo je ono, brate,
toliki kanal, 1.100.000 subscribera, da tek tako ne snimim videoklip, bar jedan mesečno, ne više, ali bar jedan mesečno, znači bukvalno nema me po pola godine, i ono izbacim klip i ono, non stop ljudi na Instagramu, znači dan, noć, po 500 poruka, Cerbo kad će novi klip. Tako da ljudi moji, hvala vam što ste ostali verni subscriberi, hvala vam na tome, vidimo se vrlo uskoro, znači očekujte neke videoklipčiće, i to je to.